Svemir Jovanović, ja sam svestan da je možda trebalo sačekati još malo vremena da se sve konsoliduje igrački i s obzirom na atmosferu, ali sam želeo da Piroćancima kažem, igrali ste jednu utakmicu, što je za mene bio dobar znak, radite uveliko i prepodne i popodne i treba reći da se radi, da li je krenulo na vreme ili nije krenulo na vreme, o tome ipak neka drugi komentariš, u mene interese trenutno stanje o utakmici, šta ste videli, to je bio prvi korak, kako ćemo dalje? Tako je, mi radimo, hvala vam još jednom na interesovanju i pažnji. Mi, kako god, pripremamo se za ligu koja kreće 8. oktobra. Napravili smo plan, prilagodili ga situaciji, vremenu i tako dalje. Igrački kadar je, kao što znate, nešto smo najavili u prvom obraćanju našem. Imamo 12 igrača sa četiri mlađe igrača, gde su Pančić 2005, Kostić 2006 i Vid Đorđević i Vuk Ignjatović 2007. Oni su priključili prvom timu. Radimo prepodne, popodne, teretanu, radimo atletiku, radimo neke programe koje smo radili i prošle i nekih drugih godina, tako da znamo šta radimo, šta hoćemo. Krenuli smo sa igranjem utakmica prijateljskih, igrali smo u ponedeljak u Kragujevcu, prema onak komentar je da sam ja baš zadovoljan i možda malo iznenađen, jer smo odigrali ovako kao nov tim, bez četiri igrača, sa tri nova igrača. Došli smo u situaciju da odigramo dobru utakmicu protiv ekipe koju, osim što se poznajemo lično, igrački se ne znamo nešto preterano. Igraćemo još jednu, 30. poslednja provera pred ligu protiv njih, to je Radnički 1950 koji je sa nama u grupi ove godine. Tako da... Njihov trener je vaš kolega, Nikola Lončar, što pokazuje da oni žele nešto. On sarađuje sa Bocim Đurićem, još jednom legendom starijim i od mene čak, jednom kraljevačkom, vrhunskom legendom, igračkom i trenerskom, tako da je to mlada ekipa koja ima svoje planove i svoje ciljeve kao i mi. Zato smo i odabrali da igramo, imamo dobru saradnju. Ja sam i imao zadovoljstvo da jedne godine i predvodim Radnički u Kragujevcu. Tako da, kažem, to je ekipa sa kojom ćemo odigrati dve utakmice. Ispalo je da smo u istoj grupi u ligi, ali to ne menja, što bih rekao, planove. U petak večer ovde igramo 9. Igramo od 19 sati protiv ekipe Vladični Han koja je Morava, koja je u drugoj grupi, koja je u B ligi, samo je druga grupa, tako da polako, jedna slabija, jedna jača, ili kako god to već biva. Meni je ova utakmica u Kragujevcu dala neku novu, dodatnu energiju da bi mogao da razgovaram sa vama, jer sam ispoštao i taj rezultat, i video ko je igrao, i video ko nije igrao, i sve to na neki način daje neku osnovu da ćete moći da nadogradite do početka prvenstva ekipu kakvu vi želite i da igre onako kako vi želite. Pa, realno, to je lep komentar. Mi probat ćemo da nadogradimo. Mislim da ćemo igrati sa ovim što imamo maksimalno, ali treba da budemo objektivni, da nismo u, kako bih rekao, u takvoj situaciji finansijskoj da možemo da dovodimo neke igrače. Mi ih i nešto preterano i ne tražimo te preskupe, ali se trudimo da od ovih mlađih, evo, nabrojao sam malo pre ovo četiri mlađa, tu je i Vuk Vasić i ova ekipa koja je igrala prošle godine, Strahinja Stanković se jutros priključio treninzima, tako da je završio taj postoperativni oporavak. Dule Filipović je uz najlepše želje ispraćen za Maleziju, gde god to bilo, ne znamo ni gde, ali je lepo, kupit će nam nešto za uspomenu, želimo mu puno uspeha, tako da eto, radimo, družimo se, pokušavamo da zadržimo pozitivnu atmosferu. Kragujevac nam je, što ste vi napomenuli, jedna dobra smernica, dobili smo komplimente, ali je to kao i ova, da li ćemo mi u petak pobediti ili izgubiti je manje bitno, bitno je da vidimo sa čim raspolažemo i šta možemo da korigujemo. Prijatna informacija za mene bila Vuk Vasić.
On je iz jedne izuzetne sportske porodice, poznate u Pirotu. Bio je malo nemirko, dečko koji se igrao malo svojom mladošću. Vuk je. Da, nadam se da se uozbiljio i da ćemo imati mnogo koristi od njega. Vuk je jedan ozbiljan momak. Ja ne znam Vuka kao nemirno, tako da Vuk je ozbiljan momak koji izvršava svoje obaveze. Francuzi kažu gamen. Slab sam sa francuskim, ali ovaj Vuk je stvarno... Odlično, to je velika stvar. Koji, ja se malo šalim, imam i ja te informacije, ali je istina ovo što sam rekao, on je jako ozbiljno radi posvećeno, siguran sam da će njemu to doneti lični napredak, a da ćemo ga uklopiti u ekipu i izvući iz njega... Da će valjati. Da će valjati, iskreno, verujem. Ovaj Mladenović, Miladinović. Ne, Vuk Miladinović, drugi Vuk, sad mi je lako, kad kažete dva Vuka i... Da. Sad imate dva Vuka. I trećeg Vuka imamo, malog Ignjatovića, tako da. Da. Lako je odrediti prvih pet. Šalim se, Vuk... Ovaj drugi Vuk? Drugi Vuk je momak koji je već u jednom periodu pre 6 godina bio u Pirotu, kratko se zadržao, tada je bio mlađi, sada je jedan iskusan momak, jako kvalitetan, konkretan, ozbiljan, na isti način posvećen. Kao što znate, mi u selekciji igrača nismo dovodili ni prošle godine neki broj igrača, nego ono što nam je neophodno i jako je bitne su i te ljudske karakteristike, tako da to je nešto što nam odgovara. A mladi play 2002. godište je Nemanja Nikolić koji je Smedereva, imaće te prilike da razgovarate. Dobro, nije baš mlad, sad je baš pa do 20 godina. Taman kako treba da krene u ozbiljnu košarku. Da se ne uvredi. Da. Može i on da pomogne. I ako se uvredi, neće reći. Da. Na isti način, sa puno komplimenata za njegov rad i privrženost košarci, vidi se da voli, da želi, zna dosta toga, promenit ćemo puno toga i kod svakoga i očekujem da svi budu bolji, a kao ekipa da rastemo, kažem, vidjet ćemo koga još možemo da dovedemo, realno nam treba još neki igrač, ali ćemo se držati nekih dogovora po pitanju i budžeta. Koliko para? Tako je, da. Muzika je uvek bila najjeftinija kad se plati na vreme. Drago mi je što ste, ajde kažem, ostali u Pirotu, ne znam da li je trebao da idete, vi ste posvećen poslu, izuzetno korektan, racionalan čovjek koji zna ovaj posao i mislim da ćete biti neko ko će ponovo da napravi atmosferu da se ova hala polako počne ponovo da puni. Hvala lepo. Ja, srećno. Da ne dodajem idemo nešto. Korak po korak. Zahvaljujem se, tako još ova pa... Da, još ova pa dalje. Prijatno. Zahvaljujem se, najbolje.